Nenad Periš, otac nestalog Mateja Periša, potvrdio je da su ga danas pozvali iz hrvatske policije i saopštili da će u toku dana hrvatska policija doći u Beograd. Jedino što me zanima jeste istina o nestanku moga sina. Nisam obavešten o tome kada ću prisustvovati sastanku, izjavio je Periš za medije. Pratite naš kanal i playlistu Crne priče iz zemlje i regiona.